kao što vidite, stigli smo u Prag. U Prag. Stigli smo u centar Praga. Ok, momci, dođite ovamo, ajde pričajte ovako. Kako vam se sviđa ovdje Prag? Pa nije loše. A ipak jedno čekam da... Šta je da čekam? Evo ovdje neki strančina. Da vide pan statike. Schweppes lemon. U samom centru Praga, evo pogledajte ove njihove stare poznate zgrade. Dobra voda. Dobra je to voda, ha? Evo, ili uživaš? Nije loše, evo sad smo baš jeli. Jel? Završio si doručak? Sve gotovo. To je ručak u stvari. Ja, bio malo mali, evo nije loše. Da smo mi stigli! Jer snimaš. Pa sad ja ne znam šta vidim, eno tamo i ja neki u penziji izgleda. Taj ne leti 100%. Ljubimka tvoga treba za lišnice. Ma, ja sam dobro naterala to tamo, kako izližu vato pa vrtam još. Neće da to moći. Tako, brate. Je spreman ručak? Jeste, ajde. Ajde, spremno. Jesi ti nešto priklo, Dule? A? Vola, a? Evo. Ne, stigne, ja nisam ne videla, poznačala sam se. Šta je to, bak? Sutra Pa oni... Ajde. Rekli da dođem nešto da radim, ja radim. I ovo je posao. Profesionalno baviš. Pa sad, nije baš profesionalno, ali... Mi smo gledali mnogo snimki, ali to je profesionalno baviš. Of course. Pa... Sutra kad se ono... Da. Trebalo je da se snimi krava kad je zaklana. To je trebalo. Ne, hladnjaču. Hladnjaču može. Da, kad hladnjača pa bude puna sa mesom, znaš koliko, svi će oni da vise. Luka, sve što.